Lepo je što je makar leti velika ponuda festivala, ne, treba to da iskoristite. A kada je reč o festivalima, o medijskim sadržajima, često se tu nekako povuče i crta šta je ukusno, šta ne, šta spada u ideju kiča i šunda, šta je nešto što godi vašem ukusu. Inicijativu za oporezivanje kiča na televizijskim stanicama pokrenuo je direktor Kulturnog centra Novog Sada Bojan Panautović. Do sada je prikupljeno više od 1000 potpisa, među kojima su i ličnosti iz sveta politike, ekonomije i kulture. Inicijativa se prevashodno odnosi na reality programe, ali je ideja da se ode i korak dalje. Hajde da pričamo o tome šta je sve danas kič i da li ga treba oporezovati ili ukinuti. Od kako je pre mesec dana pokrenuta inicijativa za oporezivanje kiča na komercijalnim televizijama, Kulturni centar Novog Sada prikupio je više od 1000 potpisa te ideje. Kako nam je objasnio pokretač inicijative, direktor KCNS Bojan Panaotović, ona se odnosi prevashodno na reality programe, naglašavajući da se ne radi o zabranama, već o oporezivanju nekvalitetnog sadržaja u elektronskim medijima. Ova inicijativa odnosi se prevashodno na reality programe jer su oni najmračniji, najobskurniji i najviše koncentrisano bolesnog i patogenog sadržaja u okviru jedne emisije, ali naravno da inicijativa smera da se ide i dalje do određenih normalnih granica. Ne mislimo da svaku pesmu i svaku emisiju nadzire oko velikog brata, ali ono što nedvosmisleno i nesumnjivo kvari duh i utiče drastično na medijsku i mentalnu higijenu, to se bez sumnje može stigmatizovati i oporezovati. Predlog je da se uvedu takozvane akcize na reality programe koji, kako Panaotović kaže, štete zdravom odrastanju i socijalizaciji mladih. Realizovanje te inicijative imalo bi višestruke efekte. Naprimer, prikupljeni novac mogao bi da se iskoristi za finansiranje mladih umetnika i talenata iz cele zemlje. Efekti su višestruko korisni i kvalitetni. Inicijativa je realna ako postoji politička volja. Gde ima volje, ima i načina. Porez može da se uvede uz komisiju regulatorno telo, kao što sada postoje regulatorna tela. Ko je sada pozvan da ispiše crveni krug sa 18, 16, 14 ili 6 godina koji već sad imate? Dakle, neko procenjuje već sada sadržaje i određuje šta je primereno kom uzrastu. Tako isti taj može da proceni šta je šund, a šta je normalno i zdravo, recimo, za mlade ljude. Međutim, u ovom slučaju pod medijskim kičom mogu se svrstati i televizijske serije, što govori o širini značenja tog pojma, kako objašnjava sociolog kulture Žolt Lazar. Lično se slažem da treba kanalisati kič, ali se i naravno da je oporezovanje dobar način, mada još uvek mislim da je ironija najbolji način za borbu protiv kiča, ali naravno ironija koja bi se zasnivala na jednoj kreativnosti. Građani se slažu da treba oporezovati kič, a neki su i za radikalniji poduhvat, apsolutno ukidanje takvih programa. U principu to ne zavisi niti od mog bilo kakvog odgovora, to sad sve zavisi od vlasti. Ekstra, znači daj Bože da to zaživi. Ja samo da iskino više, mislim ti nema brutalnije i dno dna, najlošije, ja se izvinjavam. To i treba da se oporezuje, znači ja sam za to. Pa sigurno da takvu inicijativu treba podržati iz razloga što je stanovnicima i svima nama potrebno nešto što je kultura. Bez ikakvog aludiranja na trenutni kontekst, interesantan je podatak da su prvi zakoni o kontrolisanju kiča nastali u totalitarnim društvima, odnosno u nacističkoj Nemačkoj između dva svetska rata. Panautović kaže da će to pitanje kod nas biti regulisano tek kada se stvori politička volja u rešavanju problema ili kada se prikupi 30.000 potpisa, a onda se načini za njegovo realizovanje pronalaze još lakše.